A kad govorimo o njegovom patriotizmu, 1915. vlada tifus, strašan tifus u Srbiji, 50% obolelih je umrlo. On sa svojim autoritetom, moćna Rockefellerova fondacija, on obezbedi 20 najmodernijih onih kola za medicinu. Da, bome, da, bolnice, one pokretne, gde je to u to vreme, ko bi to u Evropi imao, imam Srbija. Sad nije sve to on obezbedio. Obezbedio je hrane, obezbedio lekova, obezbedio svega i svačega. Kako to prebaciti? Rat je. Teško se prebaci preko okeana, ide. On je bio toliki autoritet dole, da je on recimo uspeo preko ključnih ljudi od Rockefellera i drugih, da sa francuskom vladom stupi u kontakt i da oni redovni brodovi koji su nosili na oružanje, vi znate za vreme rata brodovi za oružanje imaju, a za hranu ne mora da ima, ja? Nažalost. On je uspeo to da prebaci sve u Srbiju. Ima toliko primera njegove odanosti svome rodu i nikakva slava, nikakav novac ga nisu promenili kao čoveka. Recimo, sećam se jednog detalja iz njegove autobiografije od pašnjaka do naučenjaka, 1823. Završio je Kolumbiju i ovo što sam rekao ide za Evropu, ide u Kembridž, jasno, pre Kembridža on ide idvor svoj da vidi, popeo se na brod, brod kreće i on sad se vraća 9 godina unazad, 1974. kad je došao kao izbjeglica u Ameriku i kaže, razmišlja i kaže ovako, to je zapisao u knjizi. Mihajlo, kad si pre 9 godina došao ovde, bio si vrlo ponosit na sve ono što si donao od svoga roda. A danas, Mihajlo, kada odlaziš u Evropu i obići ćeš svoj rod, nije bio uopšte svo vreme u idvoru, danas se ponosiš sa znanjem koje si stekao u ovoj novoj domovini, koja je moja nova domovina i volim je. Znači, on nije kad neko, često mu se prepisuju razne stvari. Znači, on je poštovao svoje korene, ovo, ali je cenio i nova domovina šta mu je obezbedila. Dolazi posle toga u Veliku Britaniju, Liverpool, iz Liverpoola, tu već prijatelji čekaju i tako dalje, žele mu da odu zajedno u Pariz, ne, on nema vremena, kaže, ništa mi nije važno. On je voleo život, bio je tad još mlad, želili su neke druženje, on ne, kaže, ništa mi nije sad važnije, sve možda čeka, ja moram što pre da odem u idvor da vidim svoju majku. I sad moram da vam samo pročitam njegov citat. Ovo je greota da pričam, jer moram da pročitam onako kako je on napisao. Dolazi u idvor. Znači, nije imao vremena ni želje ni za što drugo. Zahvaljuje se drugovima, sve drugo može da čeka, želi što pre da vidi majku i idvor. U idvoru mi je sve izgledalo nepromenjeno osim moje majke. Izgledala je mnogo starija, ali mnogo lepša. Oči su joj sjale nekim svetiteljskim sjajem. Ni Rafaelo, ni Ticijan, pomislio sam, nikad nisu naslikali takvu lepotu. Gledao sam u nju i divio sam joj se. Nikad se nisam osjećao tako malim i bespomoćnim. Ja mislim, ko ovo malo da razume, može da vidi i nema potrebe više pričati o Pupinu kao čoveku. Da ne govorimo šta njegovi Nobelovci, njegovi đaci koji su profesori. U to vreme Kanada je bila vrlo rezervisana prema izbjeglicama iz Austro-Ugarske. Smatrali da ne vole Englesku, da ne vole to i oni su svi bili izolovani. Mihajlo Pupin je bio
kao ugledan čovjek, prijatelj sa, sa poslanikom Engleske u Vašingtonskom parlamentu, tu su se snašli to, i on je objasnio i garantovao za ove ljude pod kojim pravilima igre, to je, on je išao čak u Kanadu, to mjesto gdje su sastavili. Tamo nije bilo, pa 8000, on kaže 8000 je bilo ovaj Hrvata i drugih južnih Slovena. Srba skoro nije ni bilo. Tad, jer su Srbi u to vrijeme vrlo malo i u to vrijeme tamo gore nisu ni bili. I on je njih spasio 8000. I onda kad smo se mi borili tamo negdje, kad se počela buditi ili kad su počeli ne intelektualci da skreću pažnju široj javnosti na to, zašto mi tako jednog velikog čovjeka jednostavno minimiziraš, jednostavno ga ne pominješ, jednostavno ja sam završio srednju školu tehničku, znači mašinski tehničar, završio mašinski fakultet, nikada mi o Pupinu nismo govorili. Evo vi svi znate koji ste bili, Pupinu, Bože sačuvaj. Možda ovi na elektrofakultetu, ali mi mašinci nismo. Takvog jednog genija recimo ne, ali za Teslu smo. Ja sam inače bio u Ženevi u sistemu jednjaci u Vajpovu i meni su mnogi ugledni ljudi u svetu pitali, pa dobro Božiću, vi Srbi, imate li vi još nekog osim Tesle? Pa kaže, mi imamo kako nemamo, imamo Teslu, imamo Pupina, imamo Dobrivoja Božića koji je rešio isto, recimo, svetski problem broj 1 početkom 20. veka, kočenje, železnice koje su išle nizbrdo, nisu mogle da se ukoče, svi su ovi vagoni ispadali. To je rešio Dobrivoje Božić, gde je Hitler poludeo da jedan Srbin mu rešava te patente i da je morao po pravilima i tako dalje. Imamo jednog Mihajla Petrovića Alasa, koji je, njegove prve računske mašine su polazna baza informacionih tehnologija i treće industrijske revolucije mikroprocesora i toga što danas imamo ovu tehnologiju informacionu. Da ne govorimo o Milutinu Lankoviću koji je svetsko glas i tako dalje. Ali vidite, čak i oni, kad naši ljudi u jednim nacijama ili gdje su tamo, posebno kroz Vajpo i UNCTAD je bilo dosta se raspravljalo o problemima tehnologije i tako dalje, verujte, to su često pitali, pa imate li vi Srbi još nekoga, ili Jugosloveni, u stvari, tad su bili Jugosloveni, pitali, imate li vi Jugosloveni još nekoga osim Tesle? I to je, prvi put se ovaj, pojavila ta borba za afirmaciju naših vrednosti. To nikako nije neko bacanje ljage sad na nekog drugog, a najmanje na Tesla, jer on je toliko velik da nema šta da mu se kaže. Samo jeste ono što jeste. Prvi put je 53. 10 godina kako je Tesla umro. Bila je veliki, tada je još i Bokšan bio, i još sami sve, bio je veliki skup u Srpskoj akademiji nauke i umjetnosti. Jasno, ja tad sam bio beba, nisam ovaj, ali sam, čitajući to čatio, došao sam do tog podatka. Akademik Rajko Tomović je prvi izašao javno prije sa ovom pričom. Nemojte Srbi pričati ono što nije. Tesla nije izmislio struju. Tesla nije naučnik. Struju su izmislili od Gilberta do Greja, Faradeja, do Maxwella, do svih ovih ljudi, nemojte pričati ono što, onda vam se Englezi smeju. To je to Rajko Tomović dosta. Onda ga je napao Sava Kosanović, jasno znate ko je Sava Kosanović, on je bio ujak od Tesla i to je tako počelo tu, tako sam ja počeo to izučavati, čuvati i to sve u mojoj knjizi, nadam se će vrlo brzo izaći moja knjiga Mihajlo Pupin, najveći jugoslovenski srpski um. Naša zemlja je jako lepa. I naša istorija jako bogata, ali naša budućnost jako mnogo zavisi od naših stavova i onog što radimo sad. Sve se može upoređivati ako mu se nađe zajednički imenitelj. Tako je. A ako nema zajedničkog imenitelja, onda nije preporučljivo to raditi. Svaki. Tako da se treba brinuti u okviru budućnosti nauke, da se nađu zajednički imenitelji, a onda da se vrši upoređivanje. Upoređivanje po jednom kriterijumu može da nosi prevagu na jednoj strani, a po drugom kriterijumu na drugoj strani. To ne znači da je jedna ličnost bolja od druge ličnosti, samo ima različite karakteristike.
Odlično. To je kao porediti šta je važnije, brod ili voz. I jedno i drugo su važni. Izvinite, samo malo dodatak jedan. Naše srpske strasti uopšte malo samo smirimo, jer u našem mentalitetu kroz istoriju je da sledimo vođu. Da. I mi podsvesno insistiramo da se zna ko je prvi u svemu. Jest. To je naš veliki problem. E, to mene boli. Za budućnost treba da naučimo da sledimo dobru ideju i dobar tim, a ne samo da mora da bude jedan isključivi kog moramo da sledimo. Imamo još jednu, možda, evo možda nije loše da se prisetimo i toga, doktor Milentijević koji je doktorirao u Americi i imao prilike 60. godina da posleti Kolumbija univerzitet, začudio se tada u to vrijeme kada je on bio tamo kako među bistama velikana nema ni Pupinove ni Tesle. I ode on pronađe upravitelja tada Pupinove laboratorije, pita ga pa vi znate ko su bili Pupin i Tesla, kako da ne, pa znate koliki je značaj bio veliki, kako da ne znamo, pa zbog čega nema njihovih bista. Pa kaže, zato što je prošlo 30 godina od njihove smrti. Prva mala stvar koja nama ovde nedostaje. Naravno, već naredne godine vi ste po 30 godina tvrdi Pupina, oni ne samo da su podigli isto ime krateru na mesecu i sve moguće počasti koje su mogli, godine kada se navršilo 30 godina od smrti Nikole Tesle, oni su takođe nizom počasti vrlo temeljno zablindirali ime Nikole Tesle u istoriji Amerike i pokazali jednu malu stvar, da čak i kod tako velikih i jakih imena, kojih nemate, kako da vam kažem, sud vremena nije toliko bitan, odmah se vidi njihovo delo, a čak i tad treba imati meru i sačekati da vreme kaže svoje, pa podizati spomenik, jednostavno rečeno, a mi nekako volimo i da za života i dignemo i srušimo i po više puta ako treba čoveku spomenik, i nekako se u toj izmaglici posle izgube činjenice i stvore se vrlo često mitovi. Jeste, na ti mitovi mora da stoje na nekim istinama. Što je mit veći, to nekako naša identifikacija je bolja i čvršća, a onda svako ko pokuša malo da pomeri tačku gledanja, biva vrlo napadnut, iako suštinski ne govori niti loše, niti neistinu, niti sa lošom namerom, ali izaziva nešto što mi postavimo i što proglasimo većim od čoveka. Rekao je kada smo govorili o Mihajlu Pupinu na najavnoj preskonferenciji i manifestaciji, Petar Miljanić, akademik, čiji je stric Pavle Miljanić imao dopisivao se i vodio je tadašnji odbor. I najbolje razumeo Pupina. I najbolje razumeo Pupina i najtoplija prepiska među njima, stvarno veoma dirljiva, i koji jako voli Mihajla Pupina. Rekao je samo nemojte mnogo epitete, ali Mihajlu Pupinu ne trebaju. Znate, kad je čovek pravi kakav je on bio, onda mu ne moramo ništa dodati. To jeste već dovoljno veliko i to je na najbolji način počast njemu. A i sam Pupin je, inače to je lepo znati, ja nisam nigde u bogatoj arhivi, ja čitam već 110 godina sve što mi dođe pod ruku, a vezano je za Mihajla Pupina. Puno sam toga videla što je napisao Nikoli Tesli, ja nisam ni jednu lošu reč pronašla, ni ružnu. A bilo je tendencijozno jedno vreme da kako Pupin... Da se izazove malo, on nije na to pristao i on je takođe osjećao veličinu i odgovornost veliku i umeo da proceni dobrobit za srpski narod toga da dva naučnika ostanu u punom sjaju, ne samo dva i ne njihov odnos, ali je, verujem i ja, da kad imate dva dragulja, kako da vam kažem, ne morate ih uvek lupati po njima i gledati sa svih strana da biste otkrili ko si ja i jaože. Ja sam shvatio, čitao ovu manifestaciju i to da je Pupin to izbačen, sa pričom, s obzirom da smo mi u takvoj jednoj teškoj situaciji, ovo su tu ljudi govorili, a ovaj čovjek je sjajno sad gore rekao, ja shvatam celu ovu priču kao da je slava naših velikih ljudi, u isto vreme i slava našeg naroda. I zašto su ti Englezi, mi pričamo, međutim oni su toliko mudri, toliko odmereni, oni nemaju tu želju za hiperbolisanjem stvari, za misl, evo što je rekla Ksandra, za nekim mitom i stvari, ne sme da se dirne taj mit. A ja baš hoću! Srbi, hoću jer sam Srbin, to rođen na Kordunu, jer mi je Tesla vrlo blizak i volim ga. Ali nije izmislio struju, bre, osvijestite se, recite šta je izmislio.